je malo drugačije prelistavanje. Htela sam da nekoga koji je u našem dominantno ženskom kolektivu ubedljivo najanalitičniji muškarac pitam kako to mediji, a kako kultura i umetnost vide žene danas, kako je bilo kroz istoriju, da li je ovo najbolje ili najgore vreme u kojem žene danas mogu da očekuju poboljšanje svog položaja. Petar Jončić, hvala što si tu. Petar, inače, kako to se kaže, master istorije umetnosti po starom, kako je zbilje radilo magistar. Ja sam, da, znači istorije umetnosti, pa sam onda otišao na FDU, pa sam nešto, to bi trebalo da bude magistar filmologije, odnosno studije filmi i medija, ali zapravo to nešto što više ni ne postoji. Mislim, tako da je to jako čudno negde se smestiti. Svi oni koji imaju taj magistarski, nekako su se izgubili prostor u vremenu. Tako ali to neki trud nije. Ne znam, mislim, znaju oni koji to znaju koliko uloženo truda za tako nešto, ali danas je to magistar više i ne pominje skoro uopšte. Tema tvog rada bio je Želim je Žilin. Yes, čovek koji je na vrlo čudan način predstavljao žene u srpskom filmu. Centralne figure, ali prilično uznemiravajućih pristupa ponekad. Pa u ranim radovima, Milja Vujanović, tako se beše zvala, yes. Ta, ona je igrala samo u tom filmu, koliko ja znam, više u jednom je bila, onako da kažemo, pravo iznenađenje. Čak su tada kritike pisale da je Žilnik namerno nju izabrao da bi povećao gledanost filma. Što je bilo lepo. Je bila jako lepa i skidala se u filmu i u filmu ima tih jeretskih scena i tako dalje. To su rani radovi. Rani radovi, da, i postale su to neke kritike koje su optuživale Žilnika da je zapravo nju stavio kasnim, odnosno odabro isključivo zbog toga, jer je igrao na sigurnu kartu kada su žene u pitanju. Vrlo je zanimljiva taj pristup jugoslovenskog filma prema ženama, ne samo konkretno taj film, bilo i mnogi drugih filmova koji su vrlo vešto koristili seksualnost. Pa možda i seksualnost, ali trutak da recimo u filmu uvedu neku zanimljivu ili lepu ženu koja će biti zanimljiva i običnim ljudima, interesantno i običnim ljudima dođe da pogledaju film. Jer bez obzira koliko mi govorili da danas da gledanost filma nije bitna, to nije tačno. I u ono vreme u staroj Jugoslaviji svi su želeli da filmovi budu gledani. Ta priča, meni nije bitno da će mi film da vidi 5000 ljudi, to nije bilo tačno uopšte. Umetnici i autori su se dovijali na taj način da uvedu film jednu heroinu koja bi na neki način dovela do toga da veći broj publike dođe u bioskop i da se film isplati, da vrati novac ili možda nešto zaradi, a naravno u ono vreme to su mnogi filmovi uspevali da urade, čak i ti koji su uslovno bili autorski, dakle ne govorimo sad o onim komercijalnim filmovima koji su uvijek imali veliki broj gledalaca, nego govorimo baš o ozbiljnim autorskim filmovima. Kako je kroz istoriju sveta umetnost prikazivala ženu? Da li su žene bile samo objekti, lepotice, da, mučenice, šta god, ili su imale bilo kakav, u stvari kad žena prvi put postaje neko ko išta odlučuje? Pa mislim, ako govorimo o socijalnom ili društvenom, to je sredina 20. veka. Do sredine 20. veka možemo pričati ona. Znači, mi govorimo o posljednju 60-70 godina. Hipijerom i tako dalje. Tu kreće taj napredak žene u tom nekom političkom i društvenom smislu. Ali do tada njen položaj je vrlo problematičan, posebno u svetu umetnosti, onome što mene zanima. Kao što znamo, recimo, slikarki, žena slikarki, gotovo da i nije bilo, bilo ih, ali ne one meri kako je bilo muškaraca. Njihovo prikazivanje u istoriji umetnosti je variralo. Dakle, postale su obnažene žene, recimo, setimo se one čuvene koje išu u Veneciju, a mnogi idu u Veneciju, a male one koje odu na onu čuvenu galeriju akademije koja ima fantastičnu kolekciju slika i tamo se nalazi Đorđanova Oluja, jedna od najljepših slika sigurno koja postoji danas, ajde tako da kažem, meni jedna od najdražih, u kome je prikazan akt, znači naga devojka u prirodi, govorimo o visokoj renesansi, dakle u tom trenutku tada to jeste bilo onako vrlo avangardno, drugačije i neobično, tako da bila je situacija gde su se veliki slikari, tako da kažemo, usudili da urade tako nešto. Interesantno je da ta slika je i jedna od najmističnijih slika kada se govori o dekodiranju njenoj analizi i danas postoje sporovi šta ona zapravo prikazuje, ali ono što je najdivnije u njoj jeste da ona bila prva slika, sad ću ja to malo da kao edukujem, da su figure i priroda
priroda imala identični tretman na kompoziciji. Do tada toga nije bilo. Znači, uvek je ili figura bila suštinska na slici, a priroda nekako u drugom planu, ili priroda bila samo taj glavni motiv, a figura gotovo ne postojeća. Samo je vratni, koje je opravdanje da žena sedi gola u sredoluje sa bebom na libadi? To je, to su alegorijske scene, alegorijske scene koje... Pa što alegorijske scene, on nije na... Da, da. Ako smo već odavljali. To je, da. To je, znači, alegorijska scena, kažem, kada bi učinjenu priču, mnogo bi... Postoji neka verzija koja možda, koja svima koji gledaju može da upadne ono oči da se radna, da je u pitanju sveta porodica, dakle, Bogorodica, Mali Hrist i Josif, ali ta teorija nije u potpunosti prihvaćena. Teško. Dobro. Koja je prva uticajna žena u kulturi za koju znam? Ozbiljno uticajna žena. Je to Sapfo, Antika? Da. Sapfo jeste bila vrlo uticajna. Da, ona je sigurno jedna od prvih žena koja je obeležila i pokazala da žena može da bude ključna u ovoj... Ako nas ti... Pominjam se čovjeko 15 što je Fimino, ali to je samo jedan zapis. Ja ne znam da bi kod nas mnogo... Desanka Maksimović je bila vrlo uticajna. Žena koja je probila mnogo. Sad ne znam za Marinu Abramović, da li bi mogli to da kažemo, da li ona sebe gleda kao srpski državljanin ili crnogorski, to bi morali to da popinu pitanju, ali ono jeste, kad Jugoslavija u pitanju, danas u ovom trenutku vrlo uticajna heroina koja je i umetničkom i kulturološkom smislu nešto što je vrlo važno za nas, ali dobro, ona sebe gleda kao stanovnik sveta, tako da teško možemo da je prisvojimo, čak i Crnogorci teško mogu da prisvoje tek tamo. Mislim, to ona lično dozvoljava, ali njena filozofija i razmišljanje pozicije sveta potpuno drugačije. Da, evo što zanimljiv fenomen se dešava u Blicu listama i ti i ja Blic, zato što Blic već danima ima liste najuspešnijih u određenim oblastima. I mi potpuno razumemo da vi morate, ako ste u novinama, da istaknete svoje poslovne partnere. To je sasvim u redu. Ali ne može da se sastavi lista od 100 najuspešnijih žena u Srbiji na koje će da budu direktorke marketinga svih firmi sa kojima vi sarađujete, da na 100. mesto bude profesorka Danica Grujičić. Da. Znači, ako bi pitali svakog normalnog čoveka da li znate i koji uticaj ovih žena koje postavljaju i smenjuju kao direktore marketinga ili PR-ove sezonski, zašto je to postalo dominanta kada pričamo o uspešnoj ženi? Kao uspešna sam u biznisu, u nekom poslu, trenutno mi je pozicija takva, znači ja sam uspešna žena. Zašto nije učiteljica uspešna žena? Zašto nije nekog lekarka? Zašto nije žena koja je odgajila 11. dece, recimo Irina Vojvodić? Zašto nije žena koja vozi tramvaj uspešna žena? Kad je to postalo... Kad je marketing postao merilo? Da, pa i meni je to isto čudno. Ja recimo, baš koliko si ti to jako dobro primetila i rekla... Ponižavaju se. To se liste stalno menjaju. To se liste stalno menjaju, zato što ne govorimo samo žena, mislim i na muškarce. Ima na tim listama i onih koji zaista jesu uspešni u smislu da ostaju na njima, ali ne zato što su u tom trenutku na nekoj vrlo malom mestu dobili neko mesto, neku firmu i tako dalje, pa što se kaže mogu jednim telefonom da promene svet, odnosno da utiču da se nešto promeni, ali to kratko traje po meni zapravo uticajna žena ili uticajna muškarac, ovdje govorimo što o ženama, je ona koja se uvek nalazi na tim listama i koja zapravo može da bude i to što si ti rekla, znači dobra majka, uspešna žena u smislu da i svoj posao radi dobro i tako dalje. Nije neophodno... Da li je samo lukrativnost, odnosno zarada? Ha, to je nešto. Mislim, sad uvek mi pada napravo, skoro sam gledam ne znam, neki ti kabelski kanala da ne ulazim toliko u tu priču. Na primjer, ćerke tih bogataša, svetskih bogataša. Pa su o njima pričali koliko ćerke tih nekih, ajde da se nazovemo, tajkuna ili kako ih zovu danas u svetu, koji su zapravo jedne ključne ličnosti koji drže bogatstvo na cijeloj planeti. One zapravo postaju to maske što su ćerke i moćne žene. Imali smo slučaj sa ovom Paris Hilton pre 10 godina koja je onako podivljala malo, je li tako, pa je pravila albume, pa je pravila svašta nešto, pa je bilo da se ja poslutim na nju i tako dalje. Ona je bila nekako u centru pažnje od nerada, zapravo bila je poznata, ne radeći ništa, ne stvarajući, dobijajući nešto drugih.
sam zašto je ćer. Tako da je tu ima više varijanta. Vidiš, ima danas u politici zanimljiv tekst, vola bih da mi kažeš svoje mišljenje o tome. Sonja Pajić je doktorirala, napisala mnoge naučne radove, usavršavala se u inostranstvu i kad konkuriše hoće da ostane u Srbiji, ali kad konkuriše na neko radno mesto, kažu joj da nije primljena pošto je previše kvalifikovana. Ona ipak ne želi da zauvek ode iz Srbije. To procenjivanje, ta vrsta procenjivanja, žena posebno. To je strašno. Ali ovo i muškarci trpe. Da, da. Ja sam sad na festu pogledao jedan film koji se zove Pitanje pola, čini mi se da Mimi Leder je režirala jedna devojčica koja ima tako čudnu filmografiju, koja se bavila zapravo tom temom u Americi, priča negdje smeštena 50. godina i 60. gde žena upisuje fakultet, postaje uspešni student prava i ne može da nađe posao. Znači najbolje u generaciji, zato što bilo koju firmu da dođe, oni zapravo smatraju u tom trenutku da je ona jedina sposobna da kuva, da rađa i da sedi u kući i niko ne želi da da posao. I pored toga što je njen muž koji također završio prava, govori za nju da je ona mnogo bolja od njega i da je bolji student, da je to shvatila. Tako da, film jako dobro dura, naravno nešto što u Americi bilo mnogo pre i mnogo ranije rešeno, ali taj problem, nažalost, je kod nas, čini mi se da ne uspiva da se reši. Ne. Ovo se nismo dogovarali i nikad nismo o tome pričali. Ti si sin jedne vrlo uspešne žene. Tebi je ostavio poslovni uspeh tvoje majke u privatnom sektoru, da se razume, omogućio da se baviš umetnošću i onim što voliš. Pa, delim. Kako to vidiš? Jel to vidiš kao njenu žrtva, kao njenu pametnu procenu šta će tebe učiniti srećnim? Da, pa... Koliko u tom smislu uspešna žena može da detetu omogući srećan razvoj? Iskreno, kada se neka ta priča poklopila, dogodilo se da sam ja to već ušao u tu priču sa kulturom, najedite jade, onako, što se kaže, boreći se, tako da više nisam mogu da izađem iz toga. Tako da sad ta situacija koja je privatno vezana za tu priču zapravo već davno završila, jer ja nemam veze ni sa ekonomijom, ni sa svim tim, tako da je... Je li ona bi nekada razočarana? Očekivala će biti nastavnika? Nije, ona me baš podržavala u tome i nije bilo onako. Ja nisam želeo da studiram ni ekonomiju, ni pravo, želeo sam da studiram neki umetnički fakultet. Jesi trpeo nešto zato što ti je mama uspešna u biznisu? Je li bilo nekog dana da nisi jeo kuvano, da nisi bio čisto opet brinut? Ne. Saslušan? Ne. Znači to je fama isto, da ne može stigne jedna druga. Da. Ali mislim, to je bilo davno, mislim, moja majka sad već u penziji i tako. Pa to su pionirke. Ali i u ono vreme, kad je bilo najteže, da nije bilo nje, u takvim trenutcima je bio veliki problem, mislim, to definitivno. Da. Ta snalažljivost njena u tom trenutku da uspe u tome je bila suštinska da na neki način u tim 90-im mi funkcionišemo. Što, mislim, svi znaju kako to bilo, sada nasomenjim ljudima kako su živjeli i kako je ta stara devizna štednja ljudima nestala, kako su se banke jedan put ispraznile, kako svi oni koji su celog života štedili kao moj otac jedan put više nisu imali ništa. I onda majka se ponestala. Tako da je tu bilo vrlo, vrlo onako situacije koje su bile, ne znam, teške za podnošenje. Mislim da je to doživjelo mnogo onih koji su u toj staroj Jugoslaviji verovali u to da će im ta stara devizna štednja pod stare dane pomoći da žive normalno, a onda se jedan put desilo sve to što se desilo i... Te hvala jakoj majci, što je omogućila da se ispliva iz svega. Hvala ti mnogo što si bio u ovom neobičnom prilistavanju. Još će jedan isto umetnik, mladi čovjek da nam do kraja jutarnjih programa da svoj pogled na žene. To sam htjela, u prvom delu su žene govorile o sebi, u drugom muškarci o nama. Mnogo ti hvala i čekamo naravno. Šta nismo? Pa možda smo mogli nekog dovedemo, ali da. Ja nisam, ja mislim da ti imaš sasvim dovoljno da kažeš na ovu temu. Naš Petar Jončić bio u ovom prilistavanju drugačijem, koje preporučujem da pogledate ponovo jer ćete mnogo i da naučite. Hvala ti.